Gospodine Milović, meni je vrlo jasna vaša funkcija u svemu ovome. Vama svaka čast i nastupite kako mislite da treba nastupate. Bio kolega novinar, bio Subotica u Transu, snimio je uređaj, prezentovao je uređaj. Pokazane su sve funkcije od strane korisnika. Ne znam zašto uporno zanemarujete takvu činjenicu. Ne znam zašto uporno preskačete te činjenice koje su neosporive. Ne znam zašto vam to treba. Zašto niste došli kada sam spozvao Subotica Trans da dođete da vidite šta sam sve zatekao. A ovo sada, ovo što ste rekli, šta je bilo 2011. Ja kako dobijam saznanje, tako postupam se njima. Čim sam dobio saznanje od Agencije za bezbednost saobraćaja, da ta vozila nisu ispravna za saobraćaj, ja sam humanitarno isključio. Da sam znao da je to prvog dana mog listovanja tamo, ja bih to uradio. Međutim, ono što se dešava, ono što zaista možemo da vidimo, jeste da ta grupa interesna koja postoji i koja je duboko ukorenjena u Subotica Transu, ne želi da se pomeri sa činjenicom da su identifikovani. Da su identifikovane sve njihove radnje i da te radnje koje su radili, ja vidim da vi te radnje uopšte ne optužujete, ja vidim, vi ste se uhvatili startera, vi pre svega zbog potrebnete taj izraz, pa nije starter, to je multifunkcionalni uređaj. Vi da ste imali dobrovolje, vi ste neutralni, vi bi to rekli kako jeste. Prema tome vi dalje pokušavate da obmanite javnost, ali vam to ne poveže za to. Znači, zaista se radi multifunkcionalnom uređaju, pogledajte, imate intervju sve u tome, a kad se što se tiče svih saznanja do kojih dolazi, transparentno sam ih izneo ovde i stojim iza toga i jasno da je grupica ljudi koja je ostala unutar Subotica Transa, osjeća se udružena i ovo je delo njih i jasno je da je klike, naravno kako se zove ovaj, koji ne voli SNS, ali Bože moj, mi smo tu i ostaćemo još dugo. Hvala lepo. Replika gospodin Milović, samo da bi uputio ono izvinjenje za zašto sam ga zamolio. I ovo je posljednji krug replika, posle